Pozdrav Saša tebi i Miroljubu, sve pohvale. Hvala vam. Poznajem čoveka od 85 godina koji je ceo život pio domaće vino u količinama od 0,7 do 1 litre dnevno. Dnevno velika slova. Nikakvih problema sa zdravljem nije imao nikada. Pritisak normalan, srce zdravo, jetra kao u dečaka. Napominjem, nije pijanica, popije litar u toku celog dana uz ručak i doručak. Kako objašnjavate ovako nešto kada stalno govorite da alkohol nije zdrav? Napominjem, ovo je domaći alkohol, bez aditiva, a ne fabričko đubre. Vidi, prijatelju, biološka starost čoveka je 120 godina, kad bi poštovao zakone zdravlja. 120? 120 godina bi čovek živeo kad bi poštovao zakone zdravlja. Znači, živi u prirodi, radi u prirodi, ne drogira se, ne pije alkohol, jede biljnu hranu, radi fizički, živi sa porodicom, 120 godina bi živao. Ti danas nemaš čovjeka koji poštuje zakone zdravlja, to su retki pojedinci. Znači, ko danas poštuje zakone zdravlja i živi na te reči? Znači, ova ima 80 i nešto godina, to što ti kažeš da on je zdrav, da ovo, kako ti znaš da je on zdrav? Pa sigurno nikad kod doktora nije bio. Nije bio kod doktora, to je pitanje. Znači, da vidimo da li taj čiča od 80 i koliko godina, da li on pije neke lekove. Da postoji čovek od 80 i nešto godina da ne pije lekove, to ne postoji u Srbiji. Mislim, to ne postoji u svetu, možda postoji u Srbiji, to nema šanse da postoji. To što on nema povišen krvni pritisak, ajde kažemo da ne pije lekove, iako nema šanse da ne pije lekove. Znači, ne postoji čovek preko 80 godina u Srbiji koji ne pije lekove. Ne postoji. Ali to je kao normalno. Malo pije pijucka lekove, to može. I to mu veštački održava dobar krvni. Ko kaže da je njemu jetra kako treba i ovo i ovo? Kaže dijagnostika goveđe medicine. Pa nema se zafrkavamo, čoveče. Pa znaš kakav je to Mickey Mouse dijagnostika? To nije dijagnostika, to je ne priča. Skoro ja, moj prijatelj što ima probleme s kičmom, bio na magnetorezonanciji, kaže, vama je kičma sve u redu. On, brate, ima problem, znaš kakve bolove. Nema se ba... Ne znam, lekari utvrdili da on se dobro... Tako da, prijatelju, to si ti umislio da je njemu dobro, da je njemu dobro. Samo jedan dan kad čuješ, kako se razumeš, ko moj jedan teča tu iz okoline Beograda. Pušio cigare, brate. On super se osjeća, super, ništa meni nije. Samo jedan dan sedao ispred kuće, pušio cigare i samo se skljokao ovako, pao, brate. I više nije ustao. Tako će ovaj što umarno pije. Ali napominje da nije pijanica, a popije litar. Da li je to moguće? Da nije, a popije. A to su gluposti, da je on zdrav.